Dragi prijatelji, naš saborac i novinar iz Bele crkve, Stefan Cvetković, nas je iz bolnice, inače ponovo u zatvoru, zamolio da delimo ovu njegovu poruku. Posle bezmalo 1,5 dana, blago je reći pravnog silovanja mene i meni bliskih ljudi, posle 1 dana i 2 meseca provedenih u pritvoru u centralnom zatvoru po presudi koju je ukinuo Apelacioni sud u Beogradu i naložio moje hitno puštanje na slobodu, na kojoj sam proveo 10-ak dana, jer su brže bolje požurili da me osude na još 9 meseci po nekoj drugoj izmišljenoj prijavi, koja je samo jedna od 15-ak tužbi i prijava koje su u nekoliko dana protiv mene podneli lokalni funkcioneri i poslušnici SNS kartela, a sve po nalogu SNS generala Branka Malovića. Osim što hoće da me ućutkaju, da ne pričam i ne pišem o njihovom kriminalu, ove slab tužbe imaju za cilj da me iscrpe na svaki mogući način i da moj primer posluži drugim novinarima kako će proći ako i pomisle da pišu bilo šta o kriminalu SNS kartela na čelu sa braćom Vučić. Neću da spominjem sitne stvari kao što je trajno oduzimanje mojih laptopova i laptopa moje majke, oduzimanje 3 automobila na nekoliko meseci, od kojih je jedan automobil moje majke koja je onkološki bolesnik. Kamere koje su u kontinuitetu sve do dan danas uperene u kuću moje majke, a sa kuće komšije Krička, opet po nalogu SNS kartela, praćenje mene i meni bliskih ljudi, pretresa kuća i još mali milion stvari i pritisaka koje sam doživeo i preživeo u ovih 1,5 dana. Sve ovo, hteo ne hteo, uticalo je na mene i pre nekoliko dana sam u pančevačkom zatvoru preživeo infarkt, nakon kojeg sam prebačen u Beograd na intervenciju, pa je ipak iz nekog razloga odlučeno da me vrate u pančevačku bolnicu, gde trenutno vezan za krevet čekam da mi se ugradi bajpas. Nažalost, živimo u zemlji gde se neki ljudi posle infarkta vezuju za krevet, a opet neki drugi ljudi koji se razboljevaju po potrebi naručuju piće iz bolničkog pritvora, na suđenje idu bez lisica i sve ovo se više i ne krije. Baš zato moraju pasti ili mi ili oni, smrt fašizmu, sloboda narodu, zato pumpaj do pobede. PS, ovo poslednje govorim sebi i svom srcu poslednjih nekoliko dana. Vidimo se ako preživim. Ako ne preživim ili se nešto loše dogodi meni ili meni bliskim ljudima, odgovoran je SNS kartel na čelu sa braćom Vučić i njihovim jahačima apokalipse.